klub malog futbola Novi Pazar dočekuje sutra u 20 časova u dvorani Pendik ekipu Smedereva u meču 14. kola prve futsa lige. Posle je zaustavna remija na strani protiv Jastrebce, bilo je 2-2 i Srpske 3-3. Pazarci će pokušati da ostvare prvu pobedu u nastavku prvenstva i još jednom savladaju Smederevo, na čijem su terenu u jesenjem delu sezone slavili sa 6-3. Novi Pazar je trenutno peti na tabeli sa 20 bodova, dok je Smederevo na poslednjem mestu i ima 2 boda. Završavamo futbolom. Kadeti futbolskog kluba Novi Pazar, lideri prve kadetske lige Zapadne Srbije, ulaze u završnu fazu priprema za nastavak sezone. Ekspedicija od 27 futbolera uz 3 člana stručnog štaba od sutra će trenirati u Kučevu. Trener Nenad Grozdić kaže da je iza njegovih izabranika uspešna polusezona, posle koje zauzimaju prvo mesto sa 38 bodova. Bod manje ima drugoplasirana Mačva iz Šapca. Prvi smo možda i neočekivano, jer smo kasno sklopili ekipu, ali hvala Bogu dobro se radilo, dobra grupa, dobre uslovi i pogodili se rezultati i sve kako treba. Što se tiče ovog drugog dela, znači drugi deo je počeo već sa poslednjim kolom u jesenjem delu, nastavili smo da treniramo do 28. decembra, onda sam dao 15 dana, su imali deca pauzu, da odmore malo i krenuli smo 15. januara i evo, sa sutrašnjim danom, znači, zaokružili smo jedan prvi deo ovaj. I onda idemo sad 7 dana u Kučevu, gde će da imamo adekvatne uslove za rad, imamo protivnike, i malo da se deca još druže, da se zbliže i da možemo stvarno na jednom maksimalnom profesionalnom nivou da radimo. Ambicije prvo mesto. Jedan od predvodnika ove generacije je Almir Brunčević. Kapiten potencira red, rad i disciplinu uz ocenu da je atmosfera u ekipi odlična. Ambicije su nam velike i želimo da se vratimo tamo gde pripadamo, naravno Superligi. Naporno ćemo trenirati, sada idemo na pripreme u Kučevo, tamo ćemo biti, imat ćemo par pripremnih utakmica. Očekujem da ću dosta baš da pomognem ekipi i da s golovima i sa asistencijama naravno i da ćemo da budemo prvi, nadam se, na kraju sezone. Prvenstvo će biti nastavljeno 9. marta, kada kadeti Novog Pazara u meču 16. kola gostuju Kragujevačkoj Šumadiji 1903.